Violeta Jović, književnik, upamćena po romanima na svrlješko-zaplanjskom dijalektu, po pričama i pesmama za decu, specifična do te mere da i samu sebe ponekad iznenadi, napisala roman koji se zove Nema knjiga. Zašto govorimo baš o ovom romanu? Zato što je to priča o incestu, o kojem se ćuti, a postoji tu, tako reći, u našem komšiluku. Ćutimo jer su nas naučili da je to sramota, da niko o tome ne sme da zna. Violetina, junakinja koja ćuti jer je nema, progovara na svoj način, jezikom jedinim koji nečovek razume i koji nečoveštvo zaustavlja. Kako, gospođo Jović, da vas sada pitam o čemu govori Nema knjiga, ako je već nema? Pa, govori o našim najskrivenijim tajnama, jer u stvari najveće životne istine se kriju u našem ćutanju. Nema je zato što se ćutanjem može da kaže najviše, glavna junakinja ćuti, ali govori možda više od svih onih koji viču. Možemo li da malo bliže pojasnimo gde ste našli inspiraciju za ovu knjigu? Vi, naprosto ja, slušajući vas i gledajući vas, dolazim do zaključka da prosto od jednog običnog događaja ili par izgovorenih reči na ulici možete da napravite knjigu. Upravo čitam knjigu Paula Coelha, Preljuba, koja je relativno skoro napisana. Odgovor na ovo pitanje bi bio, veština pisca jeste u tome da ni od čega može da napravi veliku priču. Velika knjiga, svetski hit, prevedena na mnogo jezika, a u stvari govori o ubijanju dosade jedne žene koja ima sve. Dakle, radnje su svuda oko nas, junaci su svuda oko nas, možda smo i nas dve, evo, ovog trenutka, junaci knjige nekog genija koji je slučajno prošao ovdje pored nas. Međutim, za razliku od Coelha, uglavnom obrađujete vrlo teške teme, ali na specifičan način. Pa upravo u tome jeste svrha delovanja jednog pisca. Znači, prvo i najvažnije je umeti videti. Ja nisam neko ko se bavi fantastikom, mada imam maštu, kažu, jako dobru. Jednostavno smatram da ovaj život nije dovoljno istražen, da ovaj život ima dovoljno lepote, da ovo sve oko nas je dovoljno lepo, ali i dovoljno tužno, da svako od ovih ljudi koji prolaze pored nas nosi u sebi jednu veliku sreću, ali uvek i jednu malu tugu, jer sreća ne bi bila tako velika ako ne bi bila malo začinjena jednom malom tugom. Treba umeti videti ljude, treba umeti videti događaje i treba ih sagledati kroz svoju prizmu, kroz to što se u meni možda desi danas 1000 bura i ja preživim tih 1000 bura i budem bolja i budem jača zato što sam uspela da preživim tih 1000 bura. Svako od nas preživi 1000, možda vi preživite 1001 i sigurno sam, znajući vas godinama, kako to ide. U svakoj toj buri ima junaka, ima pobednika, ima gubitnika i ima elementa za jednu dobru priču. Dokazali ste u knjizi da i nemi ljudi mogu da govore. Oni govore više od nas, i nemi ljudi i ljudi koji imaju nekakav nedostatak, bilo telesni, bilo duševni, jesu ljudi isto kao i mi, jesu kompletne ličnosti. Možda imaju nekakav nedostatak, recimo možda ne vide, možda ne čuju, možda nemaju jednu nogu, ali oni umeju i Bog se postara, priroda se postara da oni nemajući nešto, imaju nešto drugo i da razviju zbog načina života, zbog prinuđenosti da to razviju i da opstanu u stvari u toj borbi za opstanak, oni razviju neka druga čula, neke druge sposobnosti i budu možda bolji od nas. Oni ne žive pored nas, oni žive sa nama, žive u nama. Možda svako od nas ima još nekog koga čuva u sebi, još neke razmišljenja o nečemu što ga tišti, što ga muči, što ga boli, što ga gori, i to su u stvari ti neki nemi ljudi ili ljudi koji nam možda šapuću neke stvari na koje mi možda ne bismo obratili pažnju, a šapuću nam nekim konkludentnim radnjima, što bi rekli moje kolege pravnici. Ne mora sve da se kaže, ne mora sve da se napiše. Između svih ovih redova, ova knjiga se čita između redova. Između svih ovih redova, kao i svaka druga knjiga, jer ako čovjek ne ume da razume svaku knjigu, svako od nas razume na svoj način. Znači, čita se između redova, a između redova su skrivene tišine. Tišine su one koje govore ono što mi mislimo. Znamo kako vi pišete. Kojim je jezikom pisana ova knjiga? Je li književnim?
Pisano je srpskim jezikom, srpski jezik je jedno i drugo, ja stalno pričam i večito se borim sa tim da pisanje na prizrensko-timočkom govoru koje ja negujem upravo u želji da sačuvam lepotu tog govora, nije nepoznavanje pravila sopstvenog jezika, naprotiv, ja sam upravo ovom knjigom htela da pokažem i dokažem da govoreći svako svojim maternjim jezikom, jedino ako tako govorimo, najbolje govorimo i najviše govorimo i ako ćutimo na svom jeziku, takođe, mnogo kažemo, jednostavno sučelila sam ćutanje i galamu, dijalekt i književni jezik i svi se oni jako dobro razumeju, samo li žele da se razumeju. Znači, pisana je svim ovim, sve je to pomešano, kažu ljudi da je to što je izašlo kao konačna priča, teška priča, ali vrlo pitka. Meni vešto podmetnuli ovu knjigu, Sezona lova na svice, i tako me vratili u detinjstvo. I u doba kada su svici postojali. Violeta, je li postoje još uvek svici? To je bio odgovor na vaše pitanje da li ima svitaca. Ja sam juče bila u svom rodnom kraju, u Salumečiji do opština Svrljig, da obiđem svoje svice. Knjiga se zove... Hima? Naravno da ih ima, samo nas nema da ih vidimo i da ih lovimo. U stvari je stvar u tome što smo mi zaboravili da svice treba pratiti, svice treba slediti, u stvari treba slediti njihov sjaj. Dobrica Erić je pisao o tome da svako od nas ima svog čudesnog svica. Postoji mnogo svitaca, oni žive u pšenici, postoji pesma pomenutog pisca, svitac pšeničar i vodeničar, o razgovoru koji vode jedan stari vodeničar i svitac koji živi u okruženju njegove vodenice. Svici su bube stidljive, svici su bube osetljive, nežne, ali bube koji ugolicuju našu maštu, i ja sam rasla sa svicima i ponela sam nešto svitaca u svom sećanju, ali nije to to, to je sećanje, uvek treba otići na lice mesta, juli mesec je pravo vreme za to, sada je žetva, svici su u zreloj pšenici, u livadama oko pšenice, na putevima, u koprivama, često se desi da padnete u koprive, da se ožarite, ali to ne bude ništa strašno ako ste ulovili svog svica. Poenta je u tome da uvek mora da postoji neko ko će vam reći da svica ne treba da lovite da biste ga imali, lovite sjaj, lovite izazov, lovite neku svoju zvezdu, vodilju koja je u okviru svica, neko ima plavu zvezdu, neko ima svica. Ja na sreću još uvek imam nekoga, to je moja baba koja ima 91 godinu, ko će mi, ako ga budem ulovila u 50, reći pusti tog svica, jer ako ga staviš u teglu ili u kutiju šibica, on će posle nekog vremena biti samo jedna jadna, bespomoćna i neslobodna buba. Svica ulovite, shvatite da je on jedna buba koja ume da svetli i pustite ga da svetli i vama i drugim. Gradska deca nisu videla svice, možda će poželeti da odu u selo i pogledaju ih kada pročitaju ovu vašu knjigu. Gradska deca nisu kriva, deca ni za šta nikad nisu kriva, deci treba pružiti mogućnost da vide i ulove svica. Gradska deca imaju druge svice, imaju neke improvizovane svice, imaju internet svice, imaju savremene tehnologije, ali te savremene tehnologije jesu korisne i jesu dobre, možda jer se brzo saznaju neke stvari, ali užitak lova na svice je u stvari užitak detinjstva, jer sezona lova na svice jeste samo detinjstvo, i ko u tom periodu ne ulovi dovoljno svitaca, neće ni svojoj deci da objasni kako da ulove svica, a jako je važno da imamo nekoga ko će nam objasniti šta je to svitac, šta sve može biti svitac i pružiti nam priliku da jurimo za svicem, jer suština je u tom trčanju i brzom hodenju za nečim što svetli. Šta je to, neka svako sebi odredi. Ja ću se na kraju ovog našeg razgovora vratiti na početak. Zašto treba pročitati Nemu knjigu? Nemu knjigu treba pročitati da bismo razumeli sebe, da bismo razumeli svoja ćutanja i potrebu da se ćuti, da bismo razumeli ljude oko sebe, da bismo voleli ljude bez obzira na to da li su oni tako lepi kao mi ili lepši od nas ili imaju nekakav nedostatak, da bismo shvatili ljude oko sebe, da bismo shvatili svoje tame i svoje svetlosti, jer svi mi imamo i svetlosti i tame, da se ne lažemo, da bismo razumeli potrebu i da se ćuti i da se govori, i da bismo u krajnjem slučaju i nemo i rečima
digli glas protiv svih oblika zlostavljanja ljudi i samo zlostavljanja, ali i zlostavljanja drugih ljudi, jer nam je život dat da ga živimo, to nije naša svojina. Dobili smo život i treba da ga iskoristimo na najbolji mogući način, ali da to najbolje od sebe podelimo sa drugim ljudima ako želimo da očekujemo da ćemo to najbolje dobiti od drugih ljudi. Živeti u razumevanju sa drugim ljudima, u miru sa drugim ljudima i sa samim sobom, naučiti poštovati i tuđi rad, i tuđi život, i tuđe patnje, i tuđe ćutanja, i tuđe nesavršenosti i shvatiti da smo i mi u suštini jedna nesavršena bića i nastaviti da jurimo za nečim što možda nećemo reći, ali će svetliti negde. Za svicima. Za svicima. Da bi neko čitao Violetine knjige, mora da voli život, ljude oko sebe, da bude radozno i u stanju da zaviri u svaki ćošak života, da vidi ono što drugi ne vide, osjeća tuđu muku i sreću i da zna da pojuri i uhvati svica, pa da ga onda pusti kako bi imao priliku da ga ponovo juri. I mora da zna šta znači kada Violeta napiše. Kazuju neki, nema Bog. Kako ga nema? Ima ga, samo ne je vrana da vadi oči odmah, odjedan put. Naplati si on svakome što se zadužil. Kad dojde red, on se nigde ne žuri, ne računa vreme i ne broji dani. A na svi nas su dani izbrojeni. Kod njeg je ćitap.